Majka Željka, sina Veljka, s polja Kosova. Željku je ga istrahuje, noću ne spava. Sama ga je opremila, što ga željkuje? Al znala je kud ga šalje, pa što strahuje? Jer je majka, nije kamen, zato željkuje. A sinak je mlad i zelen, zato strahuje. Ali evo ti staroj majici do tri glasnika. Prvo stiže sokol ptica. Začeo se boj. Druga ptica kukavica. Ranjen sinak tvoj. Treća ptica golubica. Izdahnuo je već. Stante ptice! Veli njima majka Veljkova. Hoće li ubit dušmanina srpske desnice? Hoće li obraz osvetliti složne delije? Tri glasnika odleteše, ništa ne zbore. A majka se Bogu moli svu noć do zore. Noć trajala stotinama dugih godina. Mili Bože, jel ti stigla njena molitva?